Ristiću, čestite. Hvala puno. Otvorio si i zatvorio utakmicu. Pa dobro, bitno je da je ekipa pobedila. Da kažem da mi je jako drago zato što je bilo ovoliko ljudi, s obzirom da je utakmica sem takmičarskog imala i humanitarni karakter. Tako da pre svega hvala publici i nadam se da će u ovom broju da i većem da dolaze na sljedećim utakmicama. Što se same utakmice tiče, derbi pravi, imali smo malo pritisak zbog prošlog kola što smo izgubili neplanirano, da kažem. Malo smo se opustili u toj bodovnoj razlici u zimskoj pauzi. E sad, pobedili smo jednog od konkurenata, tako da sad je bodovna prednost 10 bodova. Nadam se, ima još 7 kola, korak po korak, pa povratak u prvu ligu. Upravo tako, cilj je prva liga, povratak tamo gde vam je u stvari i mesto i vi ste tu prvu ligu nezasluženo izgubili. Dobro, nećemo sad o tome, ali bitno je da... A to ste negde u glavi? Pa, onako, već je prošlo koliko, 4 godina, tako da već smo skoncentrisani da se vratimo tamo gde nam je mesto, jer sad je stvarno velika šansa, imamo veliku zalihu i priliku i nadam se da ćemo se vratiti. Sve čestitke. Hvala puno.